Pa, vi biste mene verovatno možda i streljali da možete, ali nažalost ne možete, tako da svašta bi vi meni uradili, ali nemate mogućnosti za to. Još samo ovo oko streljanja, kolega Martinoviću, stvarno, ja vas molim da ne izvrćete moje reči nikad više. Naravno da mi na kraj, da nemam apsolutno ni trunku nagona da vas streljam. Jedini nagon koji ja imam je da kroz argumentovanu diskusiju nekako, ako ikako mogu, vas izvedem na pravi put. Hvala. Dobro, ajde sad vi da ste na vlasti, vi biste me vjerojatno streljali, ali... I da vas zamolim, već drugi put ovde na sednicama odbora, imate komentar da ja vas hoću da streljam. Šta da? Da ja hoću da vas streljam. Znači, već sam jednom objasnila da mi na kraj pameti nije bilo koga da streljam, pa ni vas. Ne znam zašto vi mene tako doživljavate. Zašto vi mislite da ja imam taj poriv vas da streljam? Ja vas molim da se to više ne ponavlja. Evo, 2 put, 3 put stvarno ne bi imalo smisla. A ne znam, možda to treba i kao kompliment da shvatim, možda zastrašujuće delujem, pa me zato tako doživljavate. Eto, toliko, hvala.